Danas pripremamo jaja na panceti. Prvo pancetu izrežemo, može na duži komade. To su starinska jela. Ujutro bi domaćice kad se radnici spremaju i poljoprivrednici ko će na njivu, ko će na posao. Najlakše im je bilo pripremiti jaja na različite načine. Radimo Sada ćemo jaja malo umutiti. Vilicom je dovoljno. U tavu stavimo tek toliko ulja da je podmažemo. Samo da zatvori meso, da bude malo ljepši. To neko i ne stavlja, ali preporučljivo je ipak mrvu staviti. Ispržila. Zalijemo umućenim jajima. Ja sam isključila ringlu i sad je poželjno prevrnuti jaja ako je deblja. Evo, ja sam to dosta uspješno uradila, a možete i na tanjir pa vratiti u tavu, nek se još malo preprži. Jaja su pečena, sad ih premještamo na tanjir. Dobar tek.